Kanal Eksplozije vam prikazuje. Miljković urlao na lunu pred Gagijem. Đogani podržao Zeta. Gagi podržao agresiju Miljkovića. Nakon što su se strasti malo stišale, Gagi Đogani je pokušao da dođe do svoje ćerke Lune Đogani, koja je prolazila nervno rastrojstvo zbog sukoba sa Markom Miljkovićem, koji nije prestajao da joj popuje. Luna je odbila da priča sa Gagijem, pa je vikala na njega, a onda je Miljković pred njenim ocem počeo da urla na zadrugarku. Gagi nije sprečio Miljkovića, već se složio sa njim. Molim te, pusti me, samo mi još ti fališ, molim te, ne mogu da mi stojiš nad glavom i da mi kljucaš, ne mogu da razgovaram, kad vidiš da se nas dvoje dernjamo, kako očekuješ da čujem nešto, odbrusila je Luna Gagiju. Ti ponavljaš priču, sve vreme istu grešku ponavljaš, ponovo histerišeš, ponovo plačeš, poručio je Gagi. Ne može niko da ima realnu sliku kada nije tu pored tebe, ni lepo ni ružno, ne treba da te dotiče. Treba da imaš svoje mišljenje, a ne, rekla mi je nešto lepo osoba koja nije progovorila sa tobom dve rečenice za sve ovo vreme. Tebi je najbitnije na svetu da neko priča samo lepo o tebi, samo cvetići, samo raj, spokoj, sve je fino, sve, ti ne prilaziš problemu, već samo da se kaže nešto lepo, a posle ćeš da histerišeš. To je problem sa tobom, ne može to da dopre do tebe, urlao je Miljković. Lajkujte nam video i zapratite Eksploziju ako želite da budete u toku.